Ljudi, dobro što će gledati da je Renato nije fora. Renato nije fora. Kako može? Ja snimim video Free Fire, on snimi video Free Fire. Ja snimim video Samuel Guys, on snimi video Samuel Guys. Ja snimim video Minecrafta, on snimi video Minecrafta. Znači, Renato nije fora. Renato nije fora. Renato nije fora. On me tri puta kopirao. Ja sam jedan put kopirao. Mi smo igrali Stumble Guys. On čisto bolji od mene. Čisto bolji od mene. Čisto bolji od mene. Gledajte njegovu facu. Gledajte njegovu. Malo je deblji nego ja, ali koga boli briga. On 2600, ja 2500. On mi je rekao, danas ću da dođem kod tebe. I on nije došao kod mene. Nema ga, mjesec dana nema ga. Ja ga čekam u kući, nema ga. Nema ga. Znači, Renato nije fora. Izvini Toni Balon, ako gledaš nemoj. I tebi ću da napišu Toni Balon nije fora. Toni Balon nije fora. Ako ćete da napišete u komentarima Renato nije fora, dobijete 500 evra. Dobijete 500 evra. Ako vam nije dovoljno 500 evra, znači 1000 evra. Samo napišite Renato nije fora. I da ću vam 1000 evra ili koliko hoćete. Koliko hoćete vi evra, samo mi napišite Renato nije fora. Renato nije fora. I to bi bilo to za današnji video. Ako ste uživali, lupite like i subscribe i pretplatite se na moj YouTube kanal. I čao! I poz! Još izvinite!